Pozdrav svima, u ovom klipu ja i moj drug ćemo igrati Survivors igricu na Slenderu koju igramo sada po prvi put i želimo da vam pokažemo kako ćemo da se zezamo. Znači idemo ovdje. Le, 11 lista. Znaš kako to vidiš, baciti crveni smok onda. Znači ljudi, fora naći 11 papira i pobeći od čudovišta koji ne znam ni kako izgleda. Vi imate samo svetlo. Dobro nema tajzer. Jebote, ovo izgleda. A ne znam ni mapu tu. Možda ko Slender mapa. Baš. Ljudi, za sad nema ničega, ali jedini problem je što ih ima puno papira, zato odmah idemo da ih tražimo. Znači tako na drvo ima papira. I što ako se ti lapegje u glavi? Pa moguće, ne znam. Sad ne znam samo kako će da bude to čudovište, samo ćete biti crveni smok i ćete vidjeti. Dobro, nema. Za sad nema ničega. Da vidimo. I ništa, i ništa. Čim vidiš crveni smok, gasi lampu. Odnosno crvenu... Ovo je maglu. Da. Ili dim. Sve je. Abe, ovo nema krajeva, brate. Ako...